Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Ono što je najlepše, to je kada se zidaju škole i vrtići. Vi ste načelnik školske uprave, sve je manje dece. Ajmo da na ovakav način postičemo ljude da nam dece bude više. Pa ja mogu da kažem, pored toga što je škola lepa, da je ona i na izvanrednom mestu. Da kažem, ovako ima divan geografski položaj, pa bi i opština Pirota i sami stanovnici Staničenja mogli da razmišljaju o osmišljavanju u stvari nečega što bi išlo uz ovaj autoput i koridor 10, tako da Staničenje na neki način dobije na značaju. E, odmah vam je pored toga to skopčano za posao roditelja i mogli bi da računamo na veći broj učenika u nekom narednom periodu 10-15 godina. E sad druga tema neizbežna, sasvim kratko, borili ste se ovih dana da rešite tehnološke viškove, vidim ovde srdačno razgovarate sa direktorima, da. Šta je napokon urađeno? Pa mogu da kažem da su Piroćanci možda među prvima ono gro stvari koje su bile jasne rešili. E sad ide vidu po teškoće tamo gde su sitnije norme, to je jako teško uklopiti kad fali u nekoj školi 2-3 časa, imamo ovamo tehnološko viška, pa imamo vezan radi u 2-3 škole, kako to uklopiti i ukrupniti. Čekamo i zakonsku regulativu, vidjet ćemo kako ćemo sad u narednom koraku posle tehnoloških viškova rešavati ljude sa nepotpunom normom koji su takođe na teret države jer im se plaćaju puni doprinosi, oni rade sa pola norme, manje ili više. Tako da je to naš zadatak, a u trećem koraku bi radili ljude putnike koji putuju iz Pirota za Niš i obrnuto da to nekako ukrstimo i rešimo problem lokalne samouprave smanjilo troškove. Ministar Verbić je dao neki optimizam da će biti šanse za one koji su završili fakultet, a čekaju posao. Pa to bi bilo lepo, ali kad bi zakon o penzionom doneo promene, onda je ono što je on izjavio pre nekih mesec, dva dana, kako se, ako se dobro sećam, da bi bilo dobro i on će se truditi da jedno 20-30% mladih ljudi uđu u prosvetni sistem i malo podmladimo kadar koji je pogotovo u školskoj upravi Niš prilično, da kažem, uslovno rečeno star. Gospodine načelniče, ja vam čestitam na ponovnom izboru, želim da lepo sarađujemo i dalje, hvala vam za svu saradnju do sada sa našim medijem i želim vam svako dobro. Hvala lepo.